Čekam da mi uvek dođe 2004. rođendan, da mogu zapaliti cigare. Pa što tvoje, bivše? Sve za ima što je, znaš, tim pre je jadnice što ti se jebe sa bivšim dečkom. Pa da se jebe, bože, pa mogu ljudi da se jebu, pa šta sam ja? Šta sam ja da njima branim da se oni jebu? Kad ja neću se jebu, nek se oni jebu, brate. Šta me boli? Dobre, svi se ljudi jebu, brate. Ona je meni pomogla, ona je meni život spasila, zašto bi ja nju mrzela? Bukvalno mi je spasila život. Daj mi. Bukvalno mi je spasila život. Neću da slušam Maneta, ajde mrš u kurac. Kako se zove onaj drugo što sam čula juče? Otko zna? Andrijana. Čuti bre tamo. Šta je ovo? Kako ti šta pita? Može. Ja mogu samo njoj da budem zahvalna, morate to da razumete. I zahvalna sam joj. Hvala ti Anđela što si mi spasila život. Nastavite se jebo što mojim bivšim dečkom. Ali nije upadno. Kako ti je spasila život? Pa tako što mi je skinula pedu sa vrata, jebe mu mater. Lepo. Možda se nikad ne bi okanila, brate.